Prvo da kažem da je uvek zadovoljstvo kada Udruženje Rad Srbije organizuje ovakve radionice, prvenstveno zbog svih kolega koji dođu iz unutrašnjosti i sa lokalnih radiostanica, i uvek je zadovoljstvo vidjeti sa kojim entuzijazmom oni prilaze radu na radiju, koliko su zainteresovani za nova znanja, nove iskustva, to zaista nam budu jako dinamične radionice, jako dinamični razgovori i puno razmene iskustava i znanja. Ovog puta planirali smo priču o nečemu što jeste srce svakog radija, to je jutarnji program. Možda je čak i više važan na lokalnom radiju nego na nacionalnim radiostanicama, tako da ćemo u ova tri dana pokušati da našim kolegama objasnimo zašto je jutarnji program na radiju važan, zašto je važno da svaka radiostanica ima svoj jutarnji program, šta bi on sve trebao da sadrži, kako jutarnji program da prati dan svojih slušalaca, koje su to teme koje ljude interesuju, šta nešto oni očekuju od jutarnjeg programa, kada ništa ne očekuju od voditelja i radiostanica koje vole slušaju. Zašto je jutarnji program najvažniji? Eto, u kratkim crtama. U kratkim crtama jutarnji program je najvažniji zato što niko ne voli da se budi sam. I koliko ste vi taj sa kojim se bude desetine hiljada ljudi u vašem gradu, onda to je najbolja uloga koju možete da imate. Zato je preporuka za sve voditelje i za sve radiostanice, imajte jutarnji program, jeste teško i vama da se probudite ujutro, da se probudite oko 4-5 da biste od 6 bili operativni, ali učinite tu žrtvu, verujte mi, isplatit će vam se i bit ćete sasvim sigurno omiljena ličnost u vašem gradu, baš zbog toga što se sa vama bude svima.